Časni oci, dame i gospodo, dobraću i sestre, dobroveče i dobrodošli na promociju knjige Gorana Gocića, Emir Kusturica, Kult Margine. Želim najpre da se zahvalim Udruženju Slovoljubve i našem divnom prijatelju Vekiju, što je ponovo omogućio da se družimo u radosti i ljubavi i da na svetlo dana nekako iznesemo neke vrednosti, koje konkretno kada je ova knjiga u pitanju su prepoznate i u svetu i od domaće stručne javnosti, ali bi voleli da evo i vi kao publika vidite o kako značajnom delu je reč. Napravit ću joj samo jednu kratku uvertiru. Knjiga je prvobitno napisana na engleskom jeziku po poručbini i te godine kada je u Britaniji objavljena, Britanski časopis Observer je uvrstio među pet najboljih knjiga iz oblasti filma u svetu koje te godine je izašlo. Međutim, sada ovde ispred nas se nalazi jedno dopunjeno izdanje za koje profesor Emir Kusturica lično otvorio privatne i poslovne arhive kada su fotografije u pitanju. Takođe, postoje jedan sladak kuriozitet, jer ovde možete pronaći i dve fotografije njegovog unuka Janka Kusturice, koji se sada bavi fotografijom, koji je počeo da dobija nagrade za svoje radove. I eto, vidi se da prosto krv nije voda. Emir Kusturica, kada je ugledao ovo delo, to možete pročitati i na zadnjoj korici, rekao da je impresioniran kvalitetom pisanja, posebno tim nekim observacijama da to što je iracionalno u njemu, on je uspeo da racionalizuje u svojim filmovima. Kasnije ovaj, možete pročitati kako zapravo Goran Gocić maestralno produbljuje upravo tu temu iracionalnosti. Elem, ja mogu lično da kažem da mi je knjiga značila mnogo u životu, zato što nekako od malena sam sam bio impresioniran Emirom Kusturicom, njegovom ličnošću, njegovom grandioznom harizmom, naravno i njegovim stvaralačkim darom. E, nije lako baš razumeti njegove filmove. Mi na prvu loptu se oduševljavamo, jako smo ponosni na njega zato što je ostvario te svetske uspehe, ali često se gledajući te filmove zapitamo, mm, a šta li ovo znači? Šta je ovde hteo da kaže? Upravo ova knjiga može da vam posluži kao jedan bedeker, kao jedan vodič kroz taj čudesni, pomalo tajanstveni umetnički život Emira Kusturice, ali ima jedan stepen više. Kad sam ja pročitao prvi put ovu knjigu, on je, ova knjiga mi je omogućila da uopšte bolje razumem film, naročito umetnički film, autorski film. Jer jednostavno postoje neki mehanizmi koji nam omogućavaju da upravo tu paletu metafora tih asocijacija koji veliki umetnici koriste, da kada mi unesemo u naš unutrašnji život, onda kao neki mali ključići otvaraju se neke brave i mi na potpuno drugačiji način doživljavamo uopšte taj film. Da bi se to sve razumelo, naravno da je neophodni naš lični trud, pored toga što ćemo pročitati ovu knjigu, trebalo bi da uđemo u svet umetnosti na razne načine, da jednostavno participiramo u tome, da kao što je i Emir sam činio, veoma ozbiljno je doživeo taj predmet istorija umetnosti kada je studirao u Pragu, jer mu je to kasnije omogućilo da sa tim metaforama, sa tim simbolima koje je on upoznavao na razne načine da ih kasnije uključi i u svoju umetnost. E, jedna od prvih, na primer, asocijacija i, i veoma čest motiv koji Emir Kusturica koristi u svojim filmovima je letenje. E sad, možete ovde u knjizi pronaći e, dosta objašnjenja, ali evo ja ću da nekako pojednostavim. Uh, upravo na tom pomenutom famu fakultetu u Pragu je dobio uputstvo od jednog profesora kome mu je rekao da li znaš Emire kako ćeš razlikovati dobar film od lošeg kaže u dobrom filmu junaci tog filma deluju kao da prkose gravitaciji kao da levitiraju e onda kasnije kada je kažem ušao u svet istorije umetnosti nekako je imao i svoje miljenike, naročito kada je slikarstvo u pitanju, i on je posmatrao te slike šagala, koji je često imao motive letenja. I onda sebe pitao, pa što Emire ne bi ti koristio to da, da i tvoji junaci možda lete kao što lete predmeti ili životinje u, na, na slikama šagala. Međutim, ima tu nešto, Sećam se, jednom kad sam ga pitao nešto, nije vezano za ovu temu, ali, ali ja ću ovaj, se nadovezati, e, kad sam ga pitao malo o toj njegovoj mangupskoj prošlosti, jer svima je poznato da je voleo da, da deli pravdu na Sarajevskim ulicama i da nikada nije ustuknuo, niti uzvratio, što možemo i sada da vidimo kada on verbalno uđe u neke duele, On kaže, ma čov, to se tako čovjek rodi. To je bio prvi njegov odgovor. Pa je rekao, kaže, kad sam bio klinac, odem sa roditeljima u Nikšić. <laughs> I kaže, samo što smo parkirali auto, od jedan put kiša kamenja na nas. Kaže, svi pobegnu, kaže, u kuću, a ja uzmem to kamenje i uzvratim. Elem, kad kažem, to se čovek tako rodi. Uh, on je imao i da kažemo, i veliku sreću da roditelji njegovi ipak su pripadali, da kažemo, višoj srednjoj klasi, naročito njegov otac Murat koji je uh, bio visoki funkcioner i imao je uh, mogućnost da participira u tim kulturnim događajima raznim uh, i jed, jedan od tih događaja je i kada je Maltene pročitao prvu knjigu, pošto su roditelji bili zabrinuti, Emir ja, neće uopšte da čita knjige i Sena mu kaže, čitaj, čitaj, ma kaže, pusti me, ona, kako, knjige su dosadne, odgovara on svoje majici. Kaže, ne može ništa da mi, kaže, nadoknadi to šta ja provedem sa ciganima na Gorici taj dan. To nijedna knjiga, kaže, ne može da opiše. Međutim, otac Murat kaže, a pusti ga Senu, očepiće on i odvede ga na promociju knjige Branka Ćopića. I tamo mu Branko lično potpiše i pokloni knjigu, on pročita i otčepi, počne da čita sve živo, i literaturu i filozofiju, što naravno vidimo ne samo kroz njegovo stvaralaštvo, vidimo i kroz njegovu ovaj, javnu delatnost kroz, kroz intervjue. Elem, njegov otac Murat, verovatno mu je najbolji prijatelj bio Hajrudin Krvavac, autor legendarnog filma Walter Brani Sarajevo. Bili su kućni prijatelji. I tako, pored njega, on je odlazio na snimanja filmova. Njega možete videti u filmu Walter Brani Sarajevo. Izgovara čak jednu ovaj, repliku. I to je, piše u knjizi. Elem, uh, Emir je u jednom trenutku zamolio Hajrudina da mu pozajmi uh, snimatelja i kameru. Hoće on da izađe na Sarajevske ulice nešto da snima. I ovaj mu to omogući. Sutradan dolazi Hajrudin u kuću Kusturice i kaže njegovom ocu, Murate, ovaj tvoj mali ima veliku šansu da uspije. Kaže, zašto? Kaže, on je veliki hohštapler. Kaže, šta to pričaš o mom sinu? Kaže, znaš ti šta je tražio mom snimatelju? Kaže, šta je tražio? Kaže, odveo ga na Sarajevske ulice. I rekao mu, jel vidiš ovaj tramvaj, kaže, kako ide ovde? Kaže, vidi, e, hoću to da mi snimiš ali ne tamo kad on krene prema Begovoj čami, nego on nastavi tamo pravo da poleti. Kaže, gde to može leti? A on mu je odgovorio, pa zašta film služi, nego da ono što je nemoguće u realnosti, da u, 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 u tom filmskom aktu bude moguće. To je ono, tako se neko rodi. Tu se prepoznaju upravo ti neki darovi kojim, kojih je on bio jako krcat. Goran i ja imamo običaj na promocijama, da e, ne davimo publiku, da što pre ovaj, uđemo u dijalog sa publikom, ako ste zainteresovani, mi bi se radovali, i ako ne, onda da on i ja ove, u u nekoj formi dijaloga e, vodimo danas priču i ovu promociju. Pa ako se slažeš, Gorane, ja bih te Men, pitao... Meni je ovaj monolog je odličan, to ne bi ništa menjao. <laughs> Dobro, <laughs> ja hvala. Da ovaj biste <laughs> E eh mislim da bi bilo zanimljivo i za publiku pošto evo da ovaj napravimo još jedan mali uvod da da upoznate bolje iako pretpostavljam da da skoro svi znate da je Goran Gocić eh najpre bio vrhunski novinar, potom vrhunski filmski kritičar, zatim zamislite čovek onda reši da napiše roman i dobije odmah Ninovu nagradu. Kao e Što da bi sa liš. Relije rekli, odvadim malo. <laughs> posle ćemo o, o, kako se zove, ono, jelijašenju. Nećemo da... Ima jedan zanimljiv ovde segment o jelijašenju, ali to ćemo nešto posle. Hteo sam da te pitan, Gorane, budući da si proveo decenije kao filmski kritičar, kada si dobio zadatak da pišeš knjigu o Emiru Kusturici, Kakav ti je do tada bio stav o njemu i kao ličnosti i njegovim filmovima? Kakav ti je bio u procesu, o, da li se nešto promenilo u procesu pisanja knjige, a kakav sada kada evo imamo e, gotovu knjigu? Da li se tu nešto menjalo? Da uvek najteže pitanja poi prijatelji ti dali onda. Ja sam hteo prvo da vam poželim dobroveče i da se zahvalim da što ste došli u ovom broju. To je zaista impresivno, ovaj mi u Beogradu imamo promocije knjiga da dođe po 20-30 ljudi i još smo srećni što su došli. Tako da ovo je stvarno radost, velika radost za, eto, za autora kad zbog njegove knjige vidimo u liku sveta. Mislim, to eto, Prosto sam teo da vas pohvalim. Ja sam bio ovde, jednom činim se baš na istom mestu, ako se ne vorim ovde, ovaj, od Normana Taj, isto je publika je bila sjajna i isto brojna i reagovali su onako kao u američkim bioskopima, kad, se, kad kažemo nešto zanimljivo, onda čuje se taj huh, kada ako slučajno budemo duhoviti, što izgleda večeras, nije, ne, baš ne polazi za rukovno, onda smeh i tako, eto. Ove, ovaj, tako, prosto sam teo da nekako izdvojim tu barsku publiku. verovatno mi da ogovorim u svakom gradu, ali, ali ne. Ovo, ovaj, ovo ovaj je stvarno nešto izuzetno. Ehm. Um, Pa ne znam odgovor na to, sad možda šta bi bilo odgovor na ovo pitanje, acino, koje ovo, uvek je najteže, acina su pitanja kompleksna i onda ovo, ako uspem da odgovorim, ispane pametane, ali obično ne uspem, jel? Ovo, eto, um, kako je knjiga nastala, ja sam, ja sam ovi, tada živio u Londonu i neki prijatelji mojih prijatelja su rešili da osnuju izdavačku kuću, i nas su upoznali i njihov prvi projekat je zamišljeni projekat je trebalo da bude monografija Miro Kusturici. Ovo, ja sam pre toga imao jednu knjigu na srpskom, oni nisu imali nikakvo iskustvo u izdavačkom biznisu. I tako smo gledali jedni drugi sa dosta podozrenja. Ja sam kao, kao, kad vi ćete baš da napravite s izdavačku kuću, oni kao da li ćeš ti moći da napiše sad knjigu na jeziku koji ti nije maternji. I ovo, međutim, to dosta dobro ispadne. Ja probao sam dve godine pišući i sad od, od, odgovor na, ovaj, na ovo, tvoje pitanje je da sam ja zaista zavoleo Emirove filmove radići to. to nekako se čovjek tako bliže upozna sa opusom nekog autora, onda prvo počne da ceni to š, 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 ovaj, što, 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 ovo, što upozne u detalje. Ovo. Da? I ovo, ovaj, sad nekako sam postao neka vrsta njegovog obožavaca radići tu knjigu. Pre toga to nije bio slučaj nekako je Emery je zbilja ovako jedna markantna pojava i teško ga je ne primetiti. Kao svi smo ga primetili, ali ti njegove uspesi su bili impresivni od samog početka. Mislim, on, on je dobio već na fakultetu kad je, i on je već počeo da dobija nagrade za svoje filmove. Mislim da je za Gerniku dobio prvu, već svoju prvu nagradu dok je još studirao. Tako, ti njegove uspesi su toliko bili impresivni i on nekako kao pojava zaista ovaj, kako čovjek da ga ne primeti. Jel? E sad, mislim, posle, posle sam ga i upoznao i onda to nekako je evoluiralo, to, ovaj, kažem, to, to moje bavljenje njegovim, njegovim opusom. Ne znam da sam odgovorio. Jesi, jesi, ali evo, kad već govorimo o tim nekim fazama i etapama, prosto u knjizi objašnjavaš da je i on nekako imao transformacije u toku svog umetničkog rada i ti to deliš na tri faze na istočnoevropsku fazu, istočnoevropski film, kako se to nazva onu drugu, barokna faza, jedna raskošna ovako, i treća je faza, srpsk, srpska faza, je li tako? Pa to, ovi, ovaj, kritičari su tako kao ne, ne neka vrsta računovodže, je li da umetnici imaju taj luksus da, da idu za svojim impulsima, da, da kažem, budu iracionalni, i onda se do, dolaze ljudi poput mene koji to, ovi, ovaj, pokušaju napravi red od toga, je li da? i jeste, eto, probao sam da, da napravim kako nekog u organizaciju, čini mi se zaista da to, ovi, da to stoji, ta podela, da prvih nekoliko filmova su bili pod jakim uticajem tog njegovog obrazovanja u Pragu, to je možem, dosta liče na, na filmove Češkog Novog Talasa i to je prosto ta, osjeća se ta škola, javno. i ti autori su uticaju na njega, njegovi, reditelji koga si pomenuo, zvao, zvao se Otokar Vavra, ovaj jedan dosta ugadan češki reditelj, ne toliko internacionalno poznat. Ove, inače, Emir je predavao i Irži Mance, koji je, koji je veoma poznat i napravio se, dobio je Oscar za najbolji strani film i napravio veliku karijeru. Skoro sam gledao jedan njegov film koji je nevjerovatno mladalački, on je, on je sad starac, ali valjda starci počinju da... da da ovi, govore o erotici, to je zanimljivo, vrlo je tako erotski, intoniran film i nekako jako topao, ima, ima tu, kažem, tu češku prohodnost. I to sam, eto, prosto to, se može detektovati i kod Emira u tim ranim filmovima, a to su bili ovi filmove koje radio i za TV Sarajevo, kad se vratio kući. I ovo prva dva igrena filma, Doli Bel i Otac na službenom putu, to je, rekao bi, da su pod jakim oticem praške škole. E, posle kao da se on otima, kažem, tom, ovaj, tom nasledđu, i pa misim pravi nešto sasvim novo čini mi se ovaj da, da on je nekako kao da je uhvatio tu kažem trend u svetskom filmu koji sam ja nazvao etnofilm taj naziv je dosta uslovan ali ni nije, nije opšte prihvaćen ali je, ja se ja ga se i dalje držim to je to su otprilike kažem filmovi um koji dosta računaju na folklor I nekako su ove, nekako su se unisono pojavili u, u dosta zemalja. Ja, da, ja sam primetio da se to, recimo, u Južnoj Koreji, u Kini, do, uglavnom u, uglavno u Aziji, kažem i trećem svetu, su se pojavili filmovi koji, uh, u uh, kojima ima dosta folklora, ovaj, um, vizualno su prilično bili raskošni, dešava se to 80. ih godina, I ja to sam probao da opišem šta bi to bilo zajedničko za sve te rejte, ne znam, kao što su, ne znam, Abbas Kjerostam iz Irana ili, ili Džang Imu iz Kine ili Emir Kusturica iz Jugoslavije. To čini mi se da postoji kao neka vrsta bratstva tu. I tu bih uvrstio te filmove kasnije, Mirove, dakle, Dom za vešenje, ovaj, najpre, nekako mi je on naj, najpre ilustruje taj, taj trend etnofilma, možda jednostavnije objasniti preko muzike, to je, to je bilo i vreme kad se pojavila takozvano world music, ova, ili etno muzika, to je, mi, smo, mi smo to isto primetili kod nas, dakle. To je, rekao, rekao bih da je etno film, eto, ja sam, ja sam ga i nazvao tako da bi tu paralelu pocrtao, dakle, on, ovaj, etno muzika, definicija bi kratka bila da je to, kažem, um, novi pristup folkoru, u tom smislu što, što se računa na autentičnost, dakle, folklor se nekako izvodi kako se uvek izvodio na tradiciju, s jedne strane, a s druge strane on je, on je dobio kao neku, neko novo delo, dobio je neku kažem, produkciju koja je ranije nije bio slučaj. Jo? Znači, počeo je folklor da se produkuje vrlo profesionalno, snimatelji su bili vrhunski, Um, produkcija je vrhunska i to je kao da se desilo nešto novo u muzici. I rekao bih da je to slučaj i sa etnofilmom. To je ovaj, kažem, reditelji 80-ih godina koji su počeli da se bave s vlastitim nasledđem su bi, kao da su ovaj, svi bili nekako i zanatski kompetentniji. Jel, da, su da, da nekako dosta je njihov rad bio pod uticajem zapada pod ucijem zapadnog, ne znam, formalizma ili zapadnog, zapadne tehnologije. I to je, to je taj spoj koji je nekako, kažem, bio izuzetno efektan. A, I u muzici i na filmu. Eto, ne znam, ja sad prvi koji mi pada na pamet oko muzike je Bob Marley, a, To je, on je jedan od takvih autora, a, to je, on je čak i nešto rekao vrlo u jednom intervju, baš na liniji ovoga što govorim, dakle, že zapad ima tu tehnologiju i ja sam je iskoristio do maksimuma, ali mi imamo nešto drugo, imamo tu takozvanu dušu, šta, šta god bi to značilo. Eto, i imamo sada, posle, posle tih velikih filmova, dobro si rekao, ja isto sam to nazvao baroknim, ne znam, uslovan je i taj naslov, barokni, šta bi bilo barokni, pa raskošni, da to, to, to je metafora za raskoš, Dakle, Arizona Dream i Podzemlje ove, ovaj, su raskošni filmovi a, um, koji imaju dosta citiranja i, mo, možda su čak i po znacima navoda ove, ovaj, postmoderni su u svom, svom shvatanju i svimske tradicije i kažem, to su veliki filmovi takođe, ja mislim da su, da su sva tri remek dela o filmu koje sam pomenuo. Oprosti, nastavit ćeš, ali kad se dotakao tih citiranja, često ume Emiru da se... Zapričao sam se, sam vas udavio s ovim formalizmom. Ne, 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 sve je u redu. Dobro. Naravno, ako neko hoće ovaj, slobodno nekad digne ruku da postavi pitanje ili da neki svoj komentar da... Ja se slažem A... sa otcom, dakle, jedina razlika e, zašto mi ovo sad ne bi snimili i stavili na YouTube i sad vi gledate sad to kad, kad želite. Jedina razlika ovih javnih nastupa i živih nastupa i što možemo da komuniciramo. Dakle, i ja sam isto sasvim za to. Imali smo te dijaloge sa publikom koji su me, meni uvek lično zanimljivi. Dakle, nešto što vas možda interesuje, ja ću vrlo rado odgovoriti. Prosto, taj šlagort je nekad i, i, ovaj, i, i poželjan. Dakle, ako imate neko pitanje, slobodno. Ovo veče može se zove sve što ste želeli da znate o Kusturici, a ja niste smeli da pitate. Da, evo, evo sad smete da pitate, može. Jel imamo neko pitanje? Evo, evo zvolite. Gospodje, prvo, ali, ali videli smo i vas. E, samo da, da nam objasnite uh, e, utjecaj Emile Kustovice na razvoj uopšte kulturnih de dešavanja i delatvornosti uopšte na svetskom nivou. Aha, evo, ako, ako niste čuli gospođu, dakle, ona, ona je pitala utice Emira Kusturice na, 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 razvoj kulturnih dešavanja u svetskom nivou. ovoj. Sam dobro čuo. Dobro. Pa ja mislim da je... Da je Hoćeš ti da odgovoriš? Ne, ne. Dobro. Ovo je... Pitanje za mene, jel? Dobro. Aha. Ja mislim da su, da su da, kažem, ličnosti i um, velike umetnice kao što je Ember, da su oni veliki ambasadori ovi, i, i naše kulture i kulture uopšte. Dakle, oko velikih umetnika se uvek nekako roje veliki događaji. I to je zaista, kažem, jedna vrsta presedana. Mi smo imali slavne reditelje, možda, možda pre Emira je možda, svetski najslavniji Dušan Makavev. To je sad, eto, ja sam s svojim studentima spominjao Dušakom, Dušana Makavejeva, dosta njih nije ni čuo više za njega. To nekako čini mi se vrlo brzo je to otišlo u zaboravi. To, on, je, on je zaista imao jednu vrlo ozbiljnu internacionalnu karijeru, kao možda Emir danas. Čak postoji neko rivalstvo privatno koje, koje ovaj, ja znam iz, iz kuloara. <laughs> ovi, Makeve je bio jako ljubomoran na, na uspeku u struči. Da, ozbiljno ljubomoran. Dakle, Eto, odgovor pitanje bi bio da su, da su ljudi poput Marina Bramović ili Emira Kusturice ili Danila Kiša ili, ili ovaj, ili tih slikara naših koji, koji su, koji, su radili u Parizu, da, da je to ovaj, kažem, neka vrsta manacije onoga što, što, je, što bi ja nazvao, ne znam, dio, dioniska umetnost. Da, to je ovaj, neka vrsta umetnosti koja je kažem, deficitarna na zapadu. I to je, oni se nekako okreću. Samo okriču... objasni šta znači dioniski. Da. Pa ja sam ukrao taj termin od, od jednog gospodina koji zove Friedrich Nietzsche, sigurno sam da znate za njega, Ovi, on je u toj svoj prvoj slavljenoj studiji rođenje tragedije napravio ovi, žem, distinkciju između apolonskog i dionijskog pola kulture. Sad ovo dosta sve zvuči ozbiljno i jeste ozbiljno, sad ne znam da se upuštam ovo, ali um, generalna ideja bila da, da, je, da je Grčka imala oba pola prisutna ali, i da se dok se, kažem, današnji zapad nekako odrodio od tog dionijskog dela, kažem, koji je, je esencijalan, mislim, za poimanje sveta, jel? Pa, di, kažem, bog Dion, Dionisus, Dionizije, kako ga već ovaj, transkrujujemo, dakle, on je bog vina i, kažem, ovaj, iracionalnog i orgije, jel? A Apolon je bog reda, lepog i sklada to je sad, kažem, u šematskoj podeli, dakle, uprošćena, uprošćena je stvar, ali ta, ta šematska podela nam je potrebna da bi shvatili, kažem, ti arhetipi su nam potrebni, ja, da bi shvatili šta se dešava u savremenoj kulturi. I sada, Zapad je generalno se skren, skrenuo je ka tom apolonskom polu. Sad, ne znam sad da je to sasvim očigledno, ali kad gledamo, ne znam, za kažem, savremene zapadne umetnike ili kad, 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 to oni teže minimalizmu, teže kažem, eleganciji, kažem, uvek kad, kad vidite i hollywoodske filmove, to je, to je taj, kont, kažem, taj pol. A kako onda objašnjavaš da Kusturica kao dionijski autor je ostvario uspeh na zapadu? E pa to je, u tome, u tome je zapravo trik. Dakle, Ovi, mi imamo u ovaj na istoku Evrope ili u Aziji ili u Rusiji imamo umetnike koji imitiraju taj kažem tu vrstu umetnosti i a, to zapad već ima. Jela? to kažem, njihovi umetnici su tu dalje dalje otišle. Sad recimo ima dosta kineskih umetnika koji koji su generalno teže apolonskom polu i njima je ovo, njima je ovo egzotično i kao neki karika koja nedostaje. I otuda ja mislim da je ogromni uspeh ovi Marina Bramović i Dijemira Kusturice ovi, u, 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 tim apolonskim kulturama. I ta priča je generalno dosta zanimljiva, ne znam da li je vama zanimljiva, meni jeste. Rejtek Živojim Pavlović je takođe imao jednu tezu, on je to zvao amorfne и kristalne kulture, ali mislim da je potpuno identična podela isto kod njega. U jednoj knjizi on pokušava to da objasni i, i on je naš, kažem, naš film i našu umetničku scenu naziva amorfnom, dok je zapravo nazivu kristalnim. To je, to je zapravo potpuno to. Ja. Ovo, eto, ne, kako smo se upustili u ovo? Da, za ovo pitanje. Da, sad, kažem, njegov utjecaj, njegov uticaj na, na svetski film je enormno veliki. A, mislim da je ceo taj trend pokrenuo dosta velike talas u svetsku filmu, da ga je zauvek promenio. Mislim da je a, kažem, odnos prema folkloru i tradicije kao da se od 80-ih godina generalno u svetu promenio. I ja mislim da su to zaslužni ovi, nekoliko ovih ljudi koje sam spomenuo i da, da tu Žememir ima vrlo istaknutu ulogu. A drugo, naše shvatanje isto, kažem, samih sebe, ono počiva na tim velikim ljudima. I to je prosto, kažem, da, da nema Emira, ljudi uvratno ne, ne bi bili, svesni da su, da su takve kažem, mogućnosti zapravo nama na dohvat ruke. Ja, da, prosto, da. I prosto nekako treba neko da vam dobrim primerom, dakle, prosto da vas uputi na vlastite mogućnosti. Prosto je, ovi, eto, mislim, neki način moj primjer to potvrđuje. Ja sam, ovaj, ja sam želao da budem umetnik čitav život, ali nikad nisam imao hrabrosti. To ne da, imao sam ovaj, akutni nedostatak hrabrosti da se upustim u to. I naravno, mislim, uvek su takvi ovaj, pokušaj ovaj, obstruirava sredina i porodice, to po, po prirodi stvari. I onda oko 50. godine sam se usudio da napišem prvi roman. Jel da, I onda, to je sad neki bio taj gigantski skok, što kažu u Kinezi, veliki skok napred. Jela. Taj gigantski skok za mene, kad sam ja se deklarisao kao umetnik, i to je, meni, ja mislim, vrlovatno mi je to podsvesno i pomoglo, što sam pisao o velikim umetnicima. Evo, to je meni bio kao neki među, među korak, dakle, da, je, da, se, da, se, da se usudim, da se popnem na taj pjedastal. Ja sam napisao dve knjige o umetnicima, jedna je o Demiru, druga o jednom američkom umetniku, ali i slovenskog porekla, zove se Andy Warhol. I ovaj, kažem to, prosto mogućnosti koje su ovaj, ljudima na, na raspolaganju, možda treba neko da nas, da nas periodično podsjeti na to. Da. Eto, kad, to je, kad... to je komplikovan odgovor jednostavno pitanje. <laughs> ja bih samo jedan mali komentar rekao kada je taj Dioniski, nivo umetnosti u pitanju da on u sebi nosi neku veliku zaraznost. Prosto čak i zapadni čovek kada gleda to, to nekako se prelije jednostavno na njega. I sećate se, bili smo svedoci toga da iz te fikcije taj dioniski ta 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 snaga njegova se nekako transponuje u realnost, pa na primer kada je dobio drugu palmu, sve ono što se dešavalo u filmu Podzemlje, one brojne tuče, pijanke i tako dalje, se desilo na proslavi te zlatne palme kada je iskrsla uh, velika tuča. Hoću da kažem da uh, moj utisak je, Gorane, da je upravo to, verovatno, kada si zaronio njegovu umetnost, da si i ti bio ovaj, nekako napojen tim dionijskim duhom, i da zahvaljujući tome je izbegnuta velika zamka koju monografije sa sobom nose, nažalost da su mnoge dosadne, sterilne, pune neke faktografije, hronologije i tako dalje. Ne, ovde je neki čudan princip je ovaj, i, prosto kao i što Kusturica nas iznenadi kako je napravio jednu sistematizaciju, tako je to uspeo uh, Goran Gosić. Ali evo imamo još jedno pitanje iz publike. Ajde, ajmo pitanje, može. Iz publike, ovo je od vaših dolazi

Čini mi se da je to možda više pitanje za njega, pošto zadire nekako, kažem, u taj intimni svet nešto, možda taj doživlje je ovaj, možda bolje ovaj, nekako na tom izvoru ga naći. Ja mogu kao posmatrati nešto da komentarišem, možda i Aleksandar bolje isto može da komentariše, da mislim da smo, da sam čuo nešto isto od tebe, ovaj, O, pričali smo, možemo i, i te lične stvari, ali slažem se sa Goranom da je to ipak nešto intimno, ali ja kad sam ga intervjuisao nekoliko puta, između ostalog, pitali, bilo je pitanje religioznosti, ma kaže, ja sam od uvek to bio, samo nije imao ko da mi telefonira. Ili rekao isto jednu briljantnu rečenicu, kaže, kako može neko reći da je nereligiozan, a da ne bude nezreo? I onda prosto jednostavno kod njega se to u jednom trenutku iskreno sve rodilo i uopšte taj njegov čin krštenja koji je urađen u potpunoj tajnosti gde je za kuma uzeo drvoseču sa mokre gore gde ga je krstio jedan sveštenik koga sam upoznao iz Herceg-Novog, upoznao sam ga u manastiru Prevlaka gde je govorio da je to zaista bilo iskreno i autentično i onda mu spočitavaju da je kao napustio islam, on zapravo nikada nije bio musliman u tom smislu, praktični religiozni čovek, već je odrastao u ateističkoj porodici. Ali možda bi bilo zgodno da vidimo kako se to odrazilo možda na njegove filmove i koliko religija... Pa, ja, ja sam to probao da, da komentarišem nekako, čelo mislim da, da to jedino da sam kompetentan možda za, za taj deo. I to jeste primetno, ne znam, to je, kažem, filmovi kao što su zavet, ovaj čak i ranije filmovi o, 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 osjećamo da imamo tu neke, kažem, ovi, krišćanske elemente, jel da, ne znam da li se sećate, ovi, taj, postoji taj motiv obrnutog raspeća, to je kao, on izražava neku vrstu posrnuća, jel da. I to se ponavlja iz filmu u filmu, ne znam da li se sećate iz Doma za vešanje, imate ovog, tog hoc, kockara, ovog, kako se zove, me, me merđana, koji, koji se moli za sreću u kartama i onda se, onda se raspeća okrene naopako, to je da kažem, ovo ovaj, je jedna vrsta tog, kažem, realizna komentara. Ali... I u, podzem, I u podzemlju, ona potresna scena kada... Tako je, da, da to je, upravo sam zaustio, dakle, taj... Ovo je... Ad sam je dovoljno pozledan, već po, pogađa i misli, to je dosta dobro. I imate to obrnuto raspreće, oko kojeg se okreće ovaj, taj Marko, koji je protagonista, podzemlja, okreće se u nekom začaranom krugu. I on je, kažem, taj centar, centar negativnog i zla u podzemlju. Možda, možda je zavet nekako najbolja ilustracija te, te kažem, verske konverzije kod Emira. Tu imamo sad taj zaista, kažem, skoro taj biblijski neki odnos koji je opet ovaj, pomešan sa, sa, sa vrlo jednom, ovaj, и веселом veselom formom. To тако to je tako meni bilo isto nekako fascinantno. Fascinantno je u tom smislu što je питању. spoj u pitanju. Ako dakle, ne mera su ti nemogući spojevi. Te, te nemoguće spojevi znamo iz nedrealizma. Dakle, nekako spojite kako Bešel o Tramon, što je, ne znam, spaja ono, šivaću mašinu na operacijom stolu. Tako dakle, to, to vidim isto kod Emira. Dakle, Ovi, ja sam otišao da gledam podzemlje, tako dosta nevino i možda i naivno, o, kao film o pa, veliku padu u tom, te velike zemlje u kojoj, kojoj smo svi verovali, ovi koji imaju dovoljno godina za to, ne znam, ne, ne vidim baš mnogo mladih ljudi ovde, možda su tamo negde iza u mraku, ne vidim. Vidim dosta ljudi i stoji, žao mi što stojite, ali mislim opet i neka čast da, ovi, da ja da, stojeći ovo slušate, da, da nisam suviše dosadan da odete. Ja. Dakle, ovaj šta se desilo u bioskopu? Imali smo imali smo neku neku vrstu groteske ili neku kažem ne, ne, neko cirkusko obrezanje koje govorilo o tragičnom padu jedne zemlje i to je meni bilo iskreno vrlo, vrlo šokantno, taj spoj je bio šokantan. ne Znam, ne znam, koristi vama, elemente stripa. Da, to je, skažem, taj, taj, taj tragični pad je bio ovaj, is, is komičan, no, da, to je tragi komedija kod Emira, kako uvek prisutna. I to je takođe naš izvozni proizvod, da, tragi komedija isto. Jale? Eto, ovo, jedva sam se izvukao iz ovog pitanja, a nisam se baš ni izvukao. Pa ako mogu ja da dodam... Jedna, jedna, na primer, scena koja nije toliko očigledna, za koju ne bi rekli da nosi religioznu konotaciju, ali eto, on mi je lično potvrdio da, da je to tačno. Upravo završna scena ovaj, u podzemlju, evo, da iskoristimo i to, ovaj, Goran, opet lucidno zapaža kako je jednostavno Emir Kustorica čovek koji je sve svoje radare izoštrio maksimalno, tako da koristi iz ovako e, opštih nekih jezičkih e, e, floskula ili formulacija i on ih onda bukvalno upotrebi u filmu. I tako je čuo, ne znam, pukla nam zemlja. On je iskoristio to da zaista se odvoji na kraju ono parče zemljišta. Međutim, šta je tu simptomatično? Dakle, to parče zemljišta sa sobom ovaj, nosi jednu veselu svadbu. Inače, svadba je, čini mi se, kako si ti, Goran, napisao, možda i najčešći motiv, gotovo da nema nijednog filma da nema venčanja i svadbe, je li tako? Crna mačka, beli mačor je, koliko je, no, 90% je u, u samoj svadbi. Ali ovde govorimo o, o evanđelskim simbolima svadbe i ko je sve pozvan da učestvuje i kada dođe, kad se ispuni vreme, Jednostavno, to je jedna prekrasna metafora Carstva Nebeskog, a kao dodatni ovako jedan element koji potvrđuje da je to tako, setičate se da su mahom njegovi junaci imali neke hendikepe. Pa to je od prvih filmova, između ostalog, zato i kult margine, gde on kljaste i bogalje stavlja kao svoje heroje. Kada se ocepi ovaj, prosto to parče zemlje, tada oni gube sve te svoje nedostatke. Pa Mucavac, e, ovaj, e, Slavko Štimac, najnormalnije govori, ovaj što je, ne znam, e, kako se zove, Srđan Todorović takođe imao hendike, ponisto normalno se ponaša. Eto, prosto još jedan element koji ovako nije na prvu loptu, a zapravo je veličanstvena metafora. Eto, da, možda je to pravi odgovor, dakle, evo se, hvala, hvala, Aca me inspiriše uvek pravi odgovor je možda da zapravo eksplicitno nešto, skažem sada da eksplicitno pra, hrišćanstvom, sad praviti neku kažem, inscenaciju evanđelja ili sad, ne znam, film o Devici Marije i tako dalje, to je to je jedna stvar, ali sad ugraditi ovi, te principe u, u svoj svetonazor i to nekako izraziti ili formalnim putem i to, to je kunst. To je mnogo veći kunst, jel da? I to, ja mislim da je to kod prisutno kod Emira. Dakle, um, eto, dolazimo do kulta margine. Taj, taj motiv je du, duboko evanđelski i hrišćanski. Dakle, uvek biti na strani ovi, slabih, uvek biti na strani potlačenih, uvek biti na strani naroda koje parija uvek biti na strani, kažem, t, ovaj, slabih. Jel da, to je, mislim da je to duboko evanđelski, ovaj, duboko hrišćanski, tako je. I to kod Emira vidimo vrlo principijalno, dakle, od junaka, pa ne znam, preko, ovaj, preko nacija o kojom je pravo filmo, dakle, cigani Jugoslaviji, ne znam, bosanci, ovej, Uh, jel' ja, da, bosanci u jugoslovenskom felmo, onda cigani u Evropi, onda, ne znam, srbi danas u Evropi, to su, kažem, s, uh, Meksikanci u, ne znam, ili teksašani u Americi, isto sa neke ove, sa neke granice, ili sa nekog dna, ili sa, eto, to je, kažem, ta, to je taj motiv, čini mi se, je, je, je upravo to. Što bih rekao, ne znam, čini mi se da je jedan lucidan komentar pitali su neko, da li je Brian Ino, recimo, od muzičara, kak, ovaj, šta je za vas, kažem, šta je za vas ta ovaj, džavolska muzika, ili koja, koja muzika flertuje sa, sa, sa zlim i nečastivim. Svi su očekivali da on da sad, ne znam, taj heavy metal ili speed metal i sad neš, neko ko eksplicitno to pokušava. On kaže, ne, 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 to je, to je samo, kažem, neki, Ovo, to je samo forma i kažem to, ništa to nije naročito. Kažem, na, najjezivija ova muzika to je ono što čujemo na aerodromima. I to je, to je, kažem, to je džavolska muzika, ona, ona ko nas smiruje, to je sa aerodroma. Jel? E to, to, Ili, to pokušam da, da kažem za, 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 ovaj, za Emirov opus, dakle, najinteresantniji su ti momenti koji su ugređeni da, un, u, formu ili to, onda, onda, onda postaje, stažem, ta igra postaje zaista ozbiljna. A možda Goran, evo da kažemo nešto Isčupali i o tom... Iščupali smo se u posljednje trenu. No. Z, a, a, zapadnom i, da kažemo, istočnom pristupu ili kusturičinom pristupu prema... Propustili smo gospodina i ovaj, ovaj protekcija nas je odvela do da Jelene Gajšak, ali hoćete vi da pitate? Možete, ja sam. Ti ovaj da pitam za... Ja sam jedan od, od filmofila koji mogu da gledaju jedan film po sto puta, tako je, na primer, uh, Big Lebowski, u kojem isto ima i one sekvence letenja, ovaj, le, levitiranja, le, bridžisa, ali pošto ima na YouTube-u na desetine ovaj, i uh, tih podcasta i emisija o tom filmu gdje se okupljaju Bridges i Goodman i Bushemi, a jedan od takvih filmova je uh, Crnavačka Beli Mačin, koji isto uh, sto puta može da se gleda i tu je isto ovaj like, početak saradnje sa Sanelekom Karajevićem i film je ušao u 200 najboljih filmova svetske i, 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 i bi dosta predstavio u IMDB i to bi bio jedan od najvećih uspjeh hlaku kad, kad se gleda like, u ovom vremenu pa bih volio da pošto to ne može da se nađe na YouTube emisije u tom filmu da prokomentarišete da nam kažete neke kuriozitete o tom filmu i zašto je to film koji može sto puta da se gleda i negde sam upatio Amira, kako kažu, da se, ne znam, godinama prikazivao u Francuskoj, u Parizu, svaku noć ili jednom nedeljima. Ovaj, kako je to čudesna komedija i eto nešto o tome. E, odlično pitanje, sad ovo ovaj mi se već dopada, zašto ovi, znamo odgovor na njega. Ovo je gospodin pitao za ove ovaj koji nisu čuli, dobro, dakle, aj on je filmofil i i dosta često go gled, gleda filmove više puta radi nego da gleda nove filmove, gleda i stare više puta, to ja isto radim. Ovaj i pitao je film crna mačka beli mačor. Um, ako ako mo, ako možemo da prokomentarišemo nešto o, o tom filmu baš da je to njemu omiljeni film koga je gledao dosta puta. Eto ukrat skratio sam malo. Ali to je pitanje, jel? Sam dobro rekao. Ovi taj, taj, taj film je bio, mislim, posebno značajan za Emirova, dakle, o, ja sam uhvatio jedan njegov intervju gde on rekao, otprilike sledeće, kaže, kaže, ja stalno pokušam da napravim komediju, ali pravim tragediju proti svoje volje. I to je meni bilo jako zanimljivo, to nekako mi zvuči to za, zaista ovako kvintesencijalno srpski. O, to je, kažem, mi smo uvek na toj granici trage komedije. Čak i ti naši, kažem, veliki komediografi su na toj granici. Dušan Kovačević je prvi, to je, on je majstor trage komedije. Nušić takođe, to je, sve se smemo njegovim karakterima, ali on, on nas zaista i duboko nas skenira. Skoro sam, skoro sam se podsjetio na Nušića i stalno se ponovo podsjećam. Gledao sam ovoga... Um, ako beše ovaj, pokojnika. Pokojnik kao da se danas dešava, to je napisano pre jedan vek. Mislim, to je stvarno, neverovatno je to aktualno. I to je tragi komedija. Vi jednom momentu negudujete na našom sudbinu, a drugom se smejete našim naravima. E, vraćam se sad na ovaj film. Dakle, to je, konačno mu je uspelo to, taj, taj naum koji je, očigledan, dosta dugo trajao, crna mačka, beli mačka, to je nekad, kažem, ovih, kako beše kraj 90. godina, a on je počeo da se bavi filmom krajem 70. znači dve decenije tragedije i konačno ta komedija koji kao da je i publika čekala, to isto, tu komediju. I ovo nekako je tu, to, ovo, kao da je sve kliknulo, taj film je bio komercijalno najuspešniji od svih njegovih filmova do tada. I mislim i kasnijih. On je imao nevratnu gledanost. Ja mislim da je da je neki kumulativni broj, mislim da je mogu, na primjer, pet miliona gledalaca, ako se sabere svuda po svetu. Sad, meni je bilo, recimo, jako zanimljivo u kojim zemljama je taj film bio popularan. I koje zemlje mogu da precipiruje, recimo, naš taj humor, ako to nazovemo našim humorom, jel? To je, kažem, taj mediteranski pojas, je to, njima je svima to blisko. Dakle, film je popularan bio u Španiji, u Italiji, u Francuskoj, već već tradicionalno u Francuskoj ima ne, neverovatan kažem taj i respekt i, i ljubav prema Emerovi filmovima i taj film je isto to dokazao. Bio gledam vrlo u Izraelu, to je isto interesantno i Grčka je isto jedna od zemalja gde i podzemlje imalo bi vrlo visoku gledanost. Um, dakle, eto, to je, kažem, nekako mi je to najupadljiviji taj utisak da je to konačno ta komedija je ovaj, ugledala svetlo dana. To jeste, kažem, punokrvna je komedija. O, a druga stvar koja je isto upadljiva, i ja opet se vraćamo na te evanđelske motive, tu, tom filmu je kako kao da je pobeđena smrt. Dakle, mi često plačemo na kraju filma, junaci ginu, ne znam, junak, junak, junak podzemlja strada, junak Arizona Dreama strada, Leo Sviti umire na kraju filma, svi plačemo. Um, međutim, ovde imamo čoveka koji je u potpuno nekom rebleovskom stom, ovaj, u, u, rebleovskom štihu, ovaj, misli na François Rebleja, koji, ko, koji je pokušao da kažem, otelo otvori taj renesansni humor, on je veliki renesansni komediograf. Ja. I sad u, u, u nekako u tom maniru imamo pravo pobeđivanje smrti, taj junak, ovaj crne mačke bez belog mačora bez ovog grga on ovaj napustio ovaj svet i kažem to to žaljenje za njim traje jedno deo i on u jednom momentu oživi i to nekako kao da nas vraća tom kažem renesansnom stihu ili rebleovskom stihu ili tom ovaj jednom arhaičnom pogledu na na stvari ali to nekako se ispostavilo da ljudi žele to da vide dakle, ne želimo da vidimo taj želimo da vidimo triumf života. Ja to mnogo sam uzbiljio stvara reći o komediji. Ili <laughs> imaš ti da dodaš nešto? Da, imam da dodam zato što ovaj, volao bi da pročitam zapravo neke delove Aha. koji su meni ovako uvek bili značajni. Prosto ćemo da mučimo ljude sa čitanjem. Pa, evo samo kratko. Jel' neko za čitanje to je, to je par pasusa. Uh, reč je o o tom fenomenu sevdaha koji je na čudesan način Kusturica uspeo da da ovaj prikaže na, na svojim filmovima. I sada ovde ovaj Goran Gocić na jedan fantastičan način poput jednog sjajnog psihoanalitičara ili kako se to kaže antropologa pokušava da vidi zašto i šta se zapravo dešava u našim životima i zašto je nama sevdah toliko važan. Kaže, u narodu je sevdah poznat kao stanje ekstremne egzaltacije i u isto vreme duboke tuge kod slušanja muzike. Muzika mora biti izvedena uživo i konzumirana za stolom, dakle upotpunjena alkoholom. Kulturno specifičan element je da se uživanje u muzici izražava s blago rečeno naglašenim entuzijazmom. To znači da glavu zabacujete unazad, a ruke dižete u vis. Dalje, pucate iz automatskog oružja, po mogućstvu u vis, dajete svoje teško stečeno zemaljsko blago muzičarima, preferiraju čvrstu valutu, razbijate sve lomljivo na dohvat ruke, grci prave tanjire specijalno za ovu namenu, ili radite sve ovo u isto vreme s guštom i od srca, eto vam se vdaha, kao što je slučaj u prvoj sceni podzemlja. Međutim, kaže ovaj Goran da je specifičnost slovenskog sevdaha da je rezervisan za svetovne prilike i da je sinteza bola i zadovoljstva. To je verovatno razlog što tokom ekstremnih manifestacija sevdah kontemperamentnih pojedinaca izaziva nagon za samopovređivanje. Dok islamski derviši padajući u trans prave poentu od toga što ih probadanje ne boli i ne izaziva prolivanje krvi. Sloveni se s druge strane u transu samo povređuju da bi osetili bol i da bi prolili krv. Sevdah tako pravi jednu konverziju. On konkretizuje neizdrživi unutrašnji bol kao ljutu spoljašnju ranu. To je neka vrsta pokolja u malom, s pevanjem i pucanjem, jedan bogato orkestrirani velčmerc. Da, ovo, Acu, ovo čite ovaj deo, zato što je veliki ljubiti sevdaha. I ovo, mislim da se on tu pronalazi dosta dobro. O, i, eto, nije loša ta ilustracija. Ja sam pokušao, pošto je ona originalno pisana za, za anglomerečko tržište, ja sam pokušao da napravim kao neku vrstu kažem, ovaj, objašnjenja tih naših naravi, prosto svih tih pojmova koji su njima nepoznati, zaista. Mislim. Oni ih negde naslučuju, ali ih nemaju u svojoj kulturnoj tradiciji, prosto to kad se susretnu s tim, to je veliki šok. Ja to sam pokušao da objasnim malo pri ovaj oko dioniske umetnosti. To je to je taj njihov susret sa, sa ovim ovim delom koji kažem nama nekako prirođen, je l' da u našoj kulturi je to prilično normalna stvar. Ovaj a kod njih se obično završava hapšenjima. je l' da ako se neko usudi na takva ovaj nastrana zadovoljstva, brzo dođe policija i to prekine. I to sam svedočio u više slučaja, ja sam živio u Londonu jedno vreme i onda smo pravili neke ove, ovaj, da ne kažem bahanalije, ali kažem neke pijanke i to je, kažem, Englezi reaguje na to sa, velikim ove, ovaj, zaprepašćenjem. I uopšte ta, ta njihova reakcija, i kažem, i, i, na naše ratovanje, i kažem, našu politiku, i na naš javni život je puna zgražavanja. I ja sam sad nekako pro, pro, prosto pokušao to da približim. Tako, tako ova knjiga je započela tako kao neka vrsta žem, zbirke uputstava za korišćenje ovaj, slovenske umetnosti. I sad proučavajući se Evdah sam našao i da on postoji na nekim drugim mestima. Žem, nije, on je žem, kulturno specifičan za nas u ovom obliku koji je opisan, ali španci imaju nešto što zovu duende, to je kod, kod, kod Lorke, koja je isto, isto žem, imao ciganske krvi, bio cigansko poreklo, Federico Gassi je Lorke, veliki španski pesnik. I on je pisao duende, on je pokušao to da objasni isto njima, da, španac, špancima da objasni taj, žem, ta, tu vrstu osjećanja. Da. I ono što nekako, mislim da je Emir to vrlo dobro ilustrovo, i ne znam, Saša Petrović, sećamo se svi tog, te, te čuvene kafanske scene iz, iz ovoga filma Skupljači perja, ne znam da se sećamo od toga mnogo nas ili malo, ali da, to je možda naj, najbolja žemekranizacija sevdaha na velikom platnu. Zgoro sam čak s nekim ljudima iz, iz, Koreje i oni kažu da imamo i mi takav osjećaj to je kao neke osjećaj gubitka, mi smo bili dugo po tuđinskom vlašću, kao mi što smo bili po Turciju, oni su bili pod Japanom i to je razvijeno, žem taj neki, oni, oni to zovu Han, to je neki osjećaj, kažem, paralelan sevdahu, ali mislim da je ipak sevdah jedinstven, da u ovom obliku, ovo što, što sam probao da opišem vam, pasusu koji je omiljeni Aleksandrovi pasosu iz čitave knjige, ovi, da, je, da, je, da je to nešto zbilja što je ovi, samo se dešava ovde i nigde drugo. Grci su dosta blizu, ali mislim da su čak izbacili iz upotrebe ove, te gipsane tanjire, ranije su oni pravili tanjire specijalno za lomljevu. Ja recimo to volim da radim i ne stidim se toga. To je ovaj veliki je to merak, lomiti stvari, kažem, kažem da slušate muziku. <laughs> Bila je čak i jedna kafana koja je to odobravala i ko, koji smo ovaj, i Aleksandar i ja posjećivali odvojno. Ovi. Samo ja bez razbijanja. Da, da e, ne... da ja, ja sam ovi, bio gori od njega, Da, to vidim da u Grčkoj više nema, to je nekako kao da se Grčka mnogo približava Europskoj uniji, to je izobičajeno to. Ranije je bilo to, lomljenje tanjira u Grčkoj je bilo vrlo prisutno, sad nekako kao da je to nestaje polako, evo, ta, ta divna tradicija, evo. približavamo se jednom satu promocije, da ne preterujemo, ako ima još nekih pitanja, a evo vidimo ruku, izvolite. Sad e sad, i ja ne čujem, da... Do. Dokumentarni film je oduševio. Aha! Dokumentarni je u Udegrajskoj, u A u Luhiki je, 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 ja, je oduševio. Ja. Dakle, jedna dina poruka o poniznosti, to se zna. U Maradona? I u Maradona, Pa da, to, je, ovi... Evo sad vidimo... Kažem, da, da čovek na toj poziciji, opet ovo, evo, malo se neovezovo što ste vi, ovi, predložili o tezu. Dakle, čovjek na toj poziciji ima privilegiju da pravi filmove ove, ljudima koji se njemu sviđaju ili svojim vlastitim junacima. A, sad tu privilegiju na filmu nema sad svako, ali eto, recimo, ja, ja, sam tu sebi isto dao privilegiju ljudima kojim, ove, kojima se divim, ja napišem o njima ili neki eseji, ili ako im se još više divim, onda napišem knjigu. <laughs> I to je zaista, kažem, Uh, um, jedno je govoriti uopšteno o, o, umetnosti ili o umetničkim pravcima ili kažem, o svom verovanju ovaj, ili, ili svojom shvatanju umetnosti, a drugo je kad pređete na konkretne ljude, to je nešto, ja mislim da to nešto ovaj, podrže se na najviše moguće nivo, čini mi se. Kad, to, kad, kad se suočite sa sudbinama konkretnih ljudi, to je onda, ta škola je nekako najskuplja i najveća. To je prosto, prosto mi je takav utisak. I to je slučaj sa ovim filmovima, dakle i sa Emirovim. On je tuzra, on je u neku dažem, subjektivnu sliku o, o svojim junacima, koja je u toliko zanimljivija što je subjektivnija. Ja, ja, sam imao slično iskustvo, recimo sa, sa novinarstvom. Dakle, kad sam bio mlad novinar, ja sam počeo nekde da pišem, recimo, 87. godine, dosta davno, <laughs> Ima, da, koliko ima, da? Ne smijem da brojem koliko godina. A, ja, ja sam u početku bio, kao, kao sam bio preozbiljan i nekako a, um, pokušao sam da to piš, da, da, da govorim o svetu iz neke božanske perspektive, kao da sam nekako, pokušavao sam neku objektivnost koja ne postoji. Ali kad, znate to, kad pokušavate nešto da, da kažete kao da je univerzalna istina, a to je vaš neki stav. I to nekako se čovjek brzo, brzo se nasuka u tome. I ti moji, ja nisam bio baš uspešan novinar, nek, ti moji tekstovi su bili prilično loše su prolazili. Međutim, negde to, to recimo, ja sam tek sad naučio kako se zapravo to radi. Dakle, vi morate da budete subjektivni. Dakle, to, ta, ta tačka gledišta treba da se vidi. I vaša subjektivnost je deo ovaj, tog ugođaja. I to kod Emira isto primećujem, sad ne vidim ovu gospođu koja je tamo u mraku, ali njoj se, evo, da, o njoj se i obrećam. Dakle, ta, kažem, najvrednije kod tih Emirovi filmova je upravo ta njegova subjektivnost. I što on kaže, e, mi smo imali u Jugoslaviji neke iskrene zablude. Ne moramo da kažemo ultimativne istine o propasti Jugoslavije ili o istoriji ili o, o ljubavi ili opštim temama, ali, ovi, ovaj, ali to kad navodimo naše iskrene zablude o tim stvarima, to je onda prava stvar. Onda se suočujemo zaista i sa sobom i sa svetom i drugi ljudi to kad gledaju, to je nešto onda, taj doživlje je intenzivniji. I ja sad tako pišem tekst, kada kažem, evo, ja verujem u ovo, ja možda grešim, ali desilo mi se to i to, i evo, ja mislim da, je to, da su stvari takve. I to, onda ljudi reaguju na to, to je neka, kažem, kad kažete neki deo iz svoje biografije ili nešto se vama desilo, to je mnogo ovaj, snažnije nego kad pokušavate da budete mnogo mudri, da odgovorite, ovaj, da imate sve neke prave i ultimativne odgovore na, na pitanja koja nas sve muče. I meni, meni su, ja mislim, nisam ja isto divni tim filmovima, koliko su oni subjektivni. Dakle, Mukika je zaista stvarno neka vrsta tog političkog heroja, svi znamo, ovaj, ko je to, to mislim, to je taj čovek koji, koji za, zaista među tom kastom političara uh, nije pokazao lakomost, ja mislim, je jedini on, to je prosto nevrovatno da od tih hiljada i stotine hiljada, za koliko političara smo čitali i slušali i, ovaj, i verovali u, u ono što nam govore povremeno, Ovi, a njihovi ciljevi su nekako uvek ličili jedni na druge, osim kod Mohike. To je, prosto meni, meni recimo taj film natrao suze na oči to kad sam video, na primer, kako je narod ispričao Mohiku sa, sa njegove funkcije. To je to. I taj čovek toliko dirljivo govori, jer on, za, on, je, on je taj koji govori svoje tačke gledišta krajnje subjektivno i krajnje moćno. I to je onda to to je zaista to. I mislim, taj film o njemu ima, prosto ima neku vrednost, on je zarobio zaista tu jednu biografiju koja je. Recimo, Emer je rekao isto zanimljivu stvar za Mohiku, da je tek negde na pola filma primetio da je to film o toj velikoj ljubavi ovaj, Mohike i njegove су koje su oboje bili revolucionari, oboje su zajedno prolazili, oboje su ležali u zatvoru, onda su a vi to to je ja isto jako dirljivo kad vidite njih. Da, mislim Mokija zaslužuje celo veče i sa ne znam bolje da se zaustavim. <laughs> Ali da, to jest je bilo impresivno, slično i sa Maradonaom, tako dakle, to je isto jedna jedna slična vrsta antiheroja, ako hoćete. Ali čovjek koji je ogolio svoje mane pred ljudima drugim. Znaci Te ljude koje volimo zaista to su ljudi puni mana. Eda, <laughs> koreagujemo na koje reagujemo tako intenzivno, eda, to je to je čovjek kao što je Maradona. Dakle znamo i da je uzima kokain i da ovaj i i da je pravio gluposti, da je bio neveran žene i tako dalje i tako dalje. Znamo njegove grehe, mislim, prosto oni su, su procurili javnost, da se sa Camorom, da prosto tako neke stvari koje nikom ne opraštamo, osim njemu. <laughs> I to što, je, što, je, što znamo te njegove mane, a onda vidimo njega u toj njegovom blistavom talentu, to, taj spoj, na, kažem, naš, našu ljubav prema njemu diže na neki anti stepen. I sad kad razmišljate o ljudima, žem, eto, iz, ne znam, iz javnog života bara, na primjer, da li vam je simpatičniji neki čovek koji nikad nije napravio nikakav prestup. Evo ja znam jednog bana, pominjali smo ga večeras, ako bude ovo gledao, zabavit će ga ovo, ali moj prijatelj Igor Marević, pisac koji je odavde. I sad on, on u tom spisalačkom krugu, on je poznat po ovi, kažem, po, po svom sevdahu, i po, kažem, i po nekim svojim upadljivim manama, sad, et, ovaj, pravio je tako dosta, kažem, pravio gluposti, no? a s druge strane, on ima toliko tog nekog osvajajućeg šarma da njega mnogo više vole nego, nego te uredne pisce koji se nikom ne zameraju, koji nikad nisu napravili ništa loše. Eto, i on je nekak, nek primer sličan, sličan ovi Maradoni, jel? Ja njega tako vidim. I, o, mislim, bio sam prisutan, recimo, jedno mi je u pijanstvu nekom našem prijatelju, mislim, izbio mu je zub, tako nešto, ali potpuno nesvesno. I sad, i ovaj čovjek on, ništa nije zamerio, to je prosto nevjerovatno. I to, ja kad bi to uradio, ja mislim da je na kraju iz glavi bi robio, tužili bi me sudili. ali nekim ljudima to je prosto nekako priređeno, to, da, mu to prolazi. Eto, Nemoj više 80. da ga hvališ. Nemoj Neču, više da ga ne hvališ. Možete. Da, da. Dobro. Da, i odličan pisac, dakle, vrlo talentovan čovek, ovaj, vrlo intuitivan, tako sa puno vrlina, opet možda sam zaboravio na vrline, ali hoću da kažem taj spoj nekako ovaj, ti ljudi koji se ne libe da, da pokažu, a svi imamo te mane, jel, samo ga i neki ljudi bolje kriju, Sad ovi koji, koji ih pokazuju nekako hrabrije i sa manje ustezanja, kao da su nam draži. Eto, to je prilike ta teza koju, koju vrtim već dosta dugo, ali mislim da ste shvatili. Ako se slažete, možda još jedno pitanje, pa da završavamo večerašnju promociju. Da li ima neko pitanje? Ako nema... Ah, evo, vidimo ruku. samo da pitan kratko za kraj ovaj možemo li mera stavimo u ramu zrome sa Federikom Felinijem kao velikana tako demografije naše ovaj, evropske i da li on neko ko je napravio definitivno tu ovaj branu između istoka i zapada ovaj u demografiji a to samo kratko kako je to jeste jeste čuli pitanje da a čuli ste dobro ovo ovaj je glasan mladić ovaj odlično pitanje hvala to je um, e, Pa ja sam isto probao da napravim to poređenje, dakle, Fellini je isto tog velikan svetskog filma i čak je nekako velikan na sličan način kao Emir. Ali Ima neki film koji se zvao Dangube, ili na telinskom Viteloni, ili Viteloni, ti znaš telinski, dobro, to je vrlo sličan koncept kao kod Emira, to je, to paralela je sad Dolly Bell. vrlo, nekako su i slični ti filmovi. O, čitao sam kod Emira ka, njegovo to gledanje Amarkorda koje se odlagalo u nedogled, to je isto bilo zabavno, ali to je isto jedan film koji je, ko odredio nekako na, isto, o, i naš prostor i mislim da je uticao dosta Fellini na, na Emira. E sada od, od Fellinijeve smrti je prošlo dosta vremena i žem, a, on, on je nekako zaseo u istoriju filma dosta lagodno. Žem, ne, njegovo starenje je Čini mi se neki reditelji i njihovi opusi stare mnogo bolji nego drugi, naravno. Evo vidimo, na primjer, Kubrick je takav reditelj koji nekako od, od odlaska sve je veći. Neki reditelji padaju iz aborova, drugi ostaju i postaju sve veći. I sada malo je nepravedno porediti te u smislu generacija, ali, ali u smislu tog, tog filmskog koncepta oni su, oni su vrlo bliski i uopšte prvo mislim ta veza sa Italijom, sa tim italijanskim neorealizmom koje je nešto slično našem, našem crnom talasu, vrlo slično našem shvatanju filma ili najboljeg iz naših filma je to je to. I ja mislim da ta paralela je živa i postoji nešto sam pokušao u par pasusa i to da, ove, da ovde razredim u knjizi. Ako se odložite jednog dana da čitate, to, bit to tu. O, i sad, kako bi beše drugi deo pitanja? Šta je, šta je. Drugi dio je bio, da li možemo da kažemo da je napravio definitivno tu granicu među... E, bravo, tako je, tako je, da, da, to sam zaboravio. Ovi. Pa eto, odlično, mislim, ako ste to primetili, onda, onda smo isto mišljenici. Ja, ja mislim zaista da je on, to ovo što sam probao da objasnim za etno muziku i za etno film, da je ta da je ta granica tu premoštena i da je to zapravo ono što je moćno kod tih pravaca. Da. Imamo s jedne strane jedno potpuno vladanje, kažem, tom filmskom tehnikom. Dakle, obično nekako imate umetnike, ko, te naivne umetnike koji su se u jakoj vezi sa folklorno tradicijom, ali ne vladaju, a, kažem, tehnikom toliko. Evo, imate, ne znam, ovi, možda bi Parđano bio taj primer ili, ili loštan primer dao. Ali to su, kažem, šta bi bio baš ime za to? Smisliću nešto, da. A imate s druge strane nekako umetnike koji su, kod kojih vidite jedno superiorno vladanje tehnikom, filmski, film dosta zavisi od tehnologije od tehnike, to je, u filmu je zaista kritična to stvar, ali svaka, naravno, svaka umetnost ima taj svoj deo koje tehne, koji, koji se zasniva na nekom znanju i zanatstvu. Sad, ovej, nekako vidite taj, sadržaje možda praznika ili nešto vam tu nedostaje, vidite puno specijalnih efekata i to vidimo sad recimo kao da, da Hollywood odlazi mnogo u tom pravcu i vidite sad superiorno vladanje tehnikom, ali kao da nema ništa substancijalnog tu. I tu ovaj zaista osjećamo jedan akutni nedostatak takođe, jel da? E sada, čini mi se da kod, kod reditelja kao što su felini, i kusturica, da, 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 on, da nekako i jedna i drugi element su podjedne, su ravni. I da je to ono što je moćno. Znači, kao neka vrsta organizovanog haosa. I to je ono što su raditi veliki raditelji po, po dvojice. Taj spoj između zapadnog, zapadne tehnologije i zapadnog vladanja istorijom umetnosti i, i, kažem, tog nekog zapadnog suverenog snalaženja u tehnici које koje, koje, koje svi pratimo iz, iz и iz trećeg i iz svih ostalih svetova. I, ovi, i, I te suštinske povezane se sa vlastitom tradicijom koja je naravno uvek, uvek recept za uspeh. I to je kod njega moćno. To je isto kod Fellini. On je isto toliko kažem, kvintesencijalni italijanski umetnik je Fellini. Kad pomislite italijanski film, Ja se prvo nekako setim Fellinija, jel da? Ko, koji bi drugi bio sad? Sorrentino, da. Pa Sorrentino z, z, jeste, dosta je on italijan, ali hm, s druge strane, kažem, neki filmovi možda, možda su mogli da budu napravljeni u Švajcarskoj, jel da? <laughs> jeste, Sorrentino, jedan odličan raditelj sad savremeni. Italijani su, ja, kažem, vele sila filmska i, kažem, laskavo je mesto tog najboljeg italijanskog reditelja. Ja tu bi stavio možda, eto, Antonioni tu spada negde, tu Fellini i Antonioni na toj liniji i to su istovremeno i, i najveći imene i erbosko filma. Antonioni je govorio o tuđenju, a, Fellini o toj kažem, tom mediteranskom shvatanju zadovoljstva. I tu su oni jako bliski, oni kusturica to so, ovo što je Aca nagovestio ovde sa ovim čitanjem, to dolazimo od još jednog pojma, tog zadovoljstva, jel, zadovoljstva u tekstu. I, o, da, i opet sam se tu pravio pametan, tu sam ovaj, ubacio jedan termin od, od Rolana Barta, jednog francuskog velikog kritičara, književnog kritičara koje jel, takođe objasnio umetnost sa, sa tim pojmom nekako vrlo, vrlo suverenno, taj pojam je blaženstvo ili to je ono što osjećamo neka vrsta zdovojstva u tekstu. On to zove jouissance na francuskom. To je najbliži možda prevod blaženstvo. I to je ono zaista kad to je, kažem, kad ovi, ovaj, pored zadovojstva da, da gledamo kažem, obnažene ljude na platnu ili da gledamo neki čin koji je po sebi ovi, ovaj, donosi zadovojstvo, gledamo ljude kako se smeju, kako se raduju, kako jedu, kako se provode i tako dalje. Postoji nešto u formi što nas nagoni, što kad čitamo tekst, recimo, što nije povezano direktno, opet kažem, opet ova suptilna, ovo što je Jelena ovaj je dala Šlagorac, znači ta suptilna veza između forme, nešto u formi nas nagoni za zadovoljstvo, nismo sigurni tačno šta je. Znači nije nije prizivanje direktno, nije ta veza nije direktna, nego je ka, nego je, kažem, suptilna i formalna i i i ne znamo odakle dolazi. E to je onda prava stvar. Tu onda imamo kažem, ja ja mislim da da to možda neki ključ za shvatanje velikih umetnika. Zašto je jedan umetnik veliki a drugi nije? Pa to upravo zbog tog blaženstva koje jedan javno umetnik može da da prizove. Kad gledate na primer Rubljova, kad gledate njegove, Adrij Rubljova, njegove ovaj uh eh, ikone eh, tu je, ta, ta, nije objašnjivo vrlo jednostavno formom. Ništa to, ne možete formom da objasnite, to je takođe ta vizantijska forma, a, e, motivi su slični kao na drugim ikonama, ali se tu nešto se volšebno dešava, ta je, čak su, ne znam, merili su energiju tih ikona, oni pokazuju neke, neka čudna merenja. Znači, kod umetnika kao što je Ljubljov ili kao što je Vermer, i nešto se mistično dešava pred njihovim platnima. I ne možemo to tačno da objasnimo. I se, ja bih to pokušao da objasnim na taj način. Mislim da je to, da oni prizivaju blaženstvo, da je to nešto, nešto što dubinska naš, naša reagovina umetnosti. Nije, nije političnost u umetnosti, nije didaktički neki deo umetnosti, nije ove, ovaj, ništa što zapravo verujemo da umetnost služi, nego to. Eto, da, za kraj suočim sa ovom ovaj, dosta izazovnom tezom <laughs> i da se ostavim u toj dilemi oko toga. Ako mi dozvolite, ja bih samo skrenuo pažnju na jedno posebno bogatstvo koje se krije u ovoj knjizi, a to su brojni citati Emira Kusturice koji se samo ovde mogu naći zato što su rezultat intervjua koje je Goran Gocić vodio sa, sa Emirom Kusturicom. Dakle, to je bukvalno jedna isceđena mudrost koju on na samo sebi svojstven način uspeo nekako da sroči. I ako mi dozvolite, evo ja bi ovim sledećim citatom ovaj, završio ovo veče, zato što nekako i pokazuje tu njegovu ličnost. Malo pre smo govorili upravo tim ljudima koji su autentični, koji govore ono što misle i koji eh, prosto plaćaju visoku cenu za taj ideal koji želi da ostvare neki bolji, i vrli svet, zaista. E, čekaj, sad da ispričamo Aha. da izde taj intervju. Ovi. Ajde. Jel može? Ajde. Ovo mi se sviđa kad ljudi neće da idu i to neko Aha. to mi inspiriše. Da. Ovi... Ja, ja sam, mislim, učinilo mi se, kad sam dobio tu knjigu da radim, učinilo mi se da je ovi, prosto očigledan izbor da, da napravim intervju, sad to je, mislim, čovjek je živ i, i dolazi iz iste zemlje kao ja, ja sam živo u Britaniji, ja sam živo u Francuskoj i ja sam probao da dođem kod njega, prvo, prvo sam došao u kontakt sa agentom, pa je to onda trajalo, pa ovi, onda sam počeo da zovem Emira, i sad on je dosta to odlagao, taj čas je imao jednu obovezu, čas drugu, i to meni se učinilo da je to malo prenemaganje neke zvezde, međutim, ovi, kasnije sam shvatio zapravo u retrospekciji, da se on na neki način spremao za taj intervju. I onda je jednom momentu kad ga je dao, mi smo telefonski to uradili, to on je bio u, u životu u Provansi, ja sam živio u Londonu, i to je telefonski intervju, mi su, nismo tad nikad ni videli pre toga. I on je zaista, mislim, pričao je sat vremena i ja sam praktično svaku reč iz tog intervjua stavio u knjigu, to je zaista bila riznica. To je ovo što kaže Aleksandar, bez pretirivanja, on, on je ovo sve ostalo što je pričao meni je pretirivao ali ovo zaista jeste, to je, taj, bio, taj sat intervju, ja to nisam nigde objavio, samo ovde. Taj, to je stvarno bilo fascinantno. I tu, tu je zaista on puno rekao o svom, svom svetonazoru, o svom svatanju umetnosti. I ja sam to, eto, ovaj, to sam maksimalno iskoristio, bukvalno on nisam bacio nijednu rečenicu. I, ovo, i mislim, Jurnje, to intervju je bilo anegdotski, sad se vraćam na ono vaše pitanje o dokumentarcima. I ima u Maradoni, ako se sećate, onaj jedan pasaž gde da Kusturica dolazi do, do njegove kuće i sad Maradona izlazi tamo sa svitom, celom sa ženom i se, ja, da si je oni se grle ljubi i Maradona ulazi u džip i odlazi nekud i ostavlja tu ekipu tako sad na sred ulice. <laughs> I to je meni bilo ultra zabavno, zato što nekako sam osjetio da mi je on osvetnik, jel? to bi se nekako puta desilo sa Emirom. <laughs> I tako sam se osjećao kao neki paparaco koji koji juri zve, neku zvezdu da intervjuše, ali isplatilo se svaki, mislim, svaku sekund čekanja toga se isplatio na kraju. To je zaista bilo fascinantno, to suočenje sa, ovaj, sa, sa njegovim shvatanjima filma i, i umetnosti i politike i svega. I to je, i to je, naravno, posle kada je moj izdavač to pročitao, ja sam to stavio, nekako prošarao sam svoj tekst sa tim karakterističnim citatima i onda je moj, kada je urodnik taj U Englesku pročitao taj tekst prvi put, on kaže, dobro, ja čitam tvoj tekst i sve, ok, to lepo ide, super si napisao, sve je to u redu, ali, kaže, kad vidim taj neki citat Emirov, kao da me nešto udari iz njega, kao ovako se odmaknemo od snige. E sad posmatraj publiku kako će ona da, da posmači, kako bude čutim, čulao, ajde. jer je više nego aktuelno. Ja, naravno, uživam u svemu što zapadna civilizacija postigla. Između ostalog individualnu i moralnu autonomiju koja se uzgred budi rečeno više nego je u Parizu nego u Londonu i Njujorku. S druge strane ne možeš ulaziti u njihove kuće nepozvan zajedno s armijom hendikepiranih beznačajnih malih ljudi i ugroziti njihovi dilični život koji oni čuvaju bombama i raketama. Problem je u tome što oni svoju srednju klasu odnosno tu konzumensku masu štede od takvih stvari to je jedan militantan sistem koji ne podstiče druge sisteme nego samo sebe, a druge ubija. Kada bi oni hteli da njihova publika bude sačinjena od građana, a ne konzumenata, onda bi je naučili da voli Bunjoela, a ne Spielberga, na primer. Satisfakcija koju ja imam je da im držim prst u oku i to na njihovom vlastitom pragu kao što je radio Bunjoela. Časni oci, dame i gospodo, braći i sestre, mnogo vam hvala što ste bili večeras na, na našoj promociji. Još jednom zahvaljujemo se organizatorima. E, Evo i s moje strane isto, da, mnogo hvala i mislim da, na organizaciji da poseta bude uvolika, to je isto impresivno. Da. Evo iš jednom, još jednom hvala što ste došli i što ste ovako strpljivo ovaj, naslušali i ovi, šta kažu, special thanks ovima što stoje, <laughs> oni su bili najstrpljiviji, svak, svaka čast za publiku. I ja moram, moram puno, srca, ja moram kao izdavač, oprostite, da, da kažem da smo za barske prijatelje večeras pripremili zaista specijalni popus kada je ova knjiga u pitanju, a potpis autora se podrazumeva. Hvala vam najlepša od srca.